kažu imao je sin jednu stariju majku, ovako nepokretnu, pa bi ona mogla jedinu tesbih držati u ruci. I ona bi zikrila i kako je bila nepokretna, u njoj bi često taj tesbih ispane iz ruke, pa rekne sinu, sine, daj mi dodaj tesbih. I tako je to duže trajalo, sin bi dodavao tesbih, više njemu dogurilo i on ti jedan put kaže materi, kaže majka, slušaj, ako ti više tesbih ispane iz ruke, nema više dodavanja. A mati mu onako nježno odgovori, sine, ne kažem koliko sam te puta okupala, oprala, povila, nego koliko je tebi puta mema iz usta ispala, a nije nikad mati rekla dosta je više ispadanja te memu, uvijek ti je stavljala memu u usta. Onda rekne sin materi, dobro mati, hajde nek i dalje bude ko što je bilo. Tako da, ko hoće džennet, najlakše je zaraditi kod materi, a mora isto tako i džehennem, sve zavisi, jel napustio materi ili sluša majku. Najlakše je zaraditi kod majke džennet, jer džennet je pod majčinim nogama, a nije pod ženinim. Tako da znaju papučari da su oni dosta dobri ljudi. Po hadisu ljudi su najbolji oni koji su najbolji prema svojim ženama. Onako bosanski rečeno, papučari su najbolji ljudi i ko hoće da bude dobar čovjek nek poštuje ženu, ali ko hoće džennet nek sluša majku, jer džennet je pod majčinim nogama, nije pod ženinim. Pod majčinim nogama se traži džennet, a pod ženinim nogama nek traži šta god hoće, samo nema tu lako zaradi dženneta. Pa budimo i dobri ljudi i zaradimo džennet. Poštujemo žene i slušajmo svoje majke.